Zdravo svima i dobrodošli u novu epizodu serijala Ja preduzetnik. Pretpostavljam da vam je možda i ovo okruženje poznato od nekle i je, pošto je ovo drugi put da smo u istoj kompaniji, po prvi put ovako razdvojeno, gde ste imali priliku da o samoj kompaniji čujete prošli put od druge generacije, pošto nismo uspjeli osnivača tad onako da ugrabimo neko njegovo vreme. Trajalo je malo dok smo uspjeli da dogovorimo sve, ali smo na kraju uskladili neke termine i na kratko dobili mogućnost da razgovaramo sa čovjekom koji je osnivač kompanije Termovent, gde ste imali priliku da čujete u tom prvom delu, u toj epizodi, da to tako kažem, priču njegovog sina Andrije, koji je danas generalni direktor kompanije. I možda jeste onako preko reda da prvo čujemo drugi deo, pa sad prvi, ali siguran sam da će vam svima biti jako značajno da čujemo kako su nastali temelji same kompanije, koja je danas jedna od najboljih na svetu sa tim što radi. Gospodin koga ćete danas čuti je već proglašavan i najboljim menadžerom od strane Privredne komore Srbije, proglašava najboljim preduzetnikom od strane Ernst & Younga, predstavljao je Srbiju na svetskom takmičenju za najboljeg preduzetnika sveta, a evo baš onako nekako se namestilo juče da je dobio još jednu nagradu koja je zaista onako neverovatna i za životno delo, gde je proglašeno od strane Evropske unije za najboljeg menadžera. Pa mi je stvarno veliko zadovoljstvo da vam predstavim gospodina Dušana Perovića, čovjeka koji je osnivač same kompanije Termovent. Dušane, hvala puno na odvojenom vremenu za nas danas, hvala vam na gostoprimstvu ovde ponovo kod vas u kompaniji, a s moje strane da vam poželim dobrodošlicu ovde kod nas u serijali Ja preduzetnik. Pa, zaista sam i ja počastvovan što ću dobiti priliku da budem član tima koji govori o preduzetništvu na vašem kanalu i sa temom Ja preduzetnik. Nadam se da ćemo danas uspjeti da možda malo sa većim iskustvom i sa jednim većim teretom o nastajanju naše kompanije malo temeljnije da možda tu temu prodiskutujemo. Sigurno. Kako se postaje preduzetnik i šta je sve potrebno i šta je neophodno. Nije neostvarljivo, mi smo primjer da to nije, ali zaista i vama veliko hvala za dolazak i za naše uključenje u vaš serijal. Hvala puno. Čuli smo o samoj kompaniji. Prošli put je Andrija rekao neke stvari i već smo rekli da to što vi radite stvarno na svetskom nivou i vrhunski, i da postoji jako malo kompanija u svetu koje mogu da kažu da rade te neke stvari koje vi radite. Tako da ja neću sad u ovom segmentu tražiti od vas da dodatno predstavite kompaniju, već da onako vas vratim na te neke početke, da čujemo malo o vašem odrastanju, detinjstvu, školovanju i uopšte odakle neka ideja na kraju da se uđe u preduzetničke vode. Pa, školovanje je standardno. Završio sam srednju tehničku školu u Kladovu, dakle sam, znači, poreklom, tamo sam rođen. Fakultet mašinski sam završio u Beogradu. Imao sam izuzetno veliku sreću da su mi u tehničkoj školi predavači bili sve apsolventi sa mašinskog fakulteta. I mi smo radili sa poučbenicima fakulteta, mi knjige za srednju školu nismo koristili uopšte. Tako da je meni sam fakultet relativno lako pao i lako sam ga završio. Završio sam ga čak 6 mjeseci pre roka, što je za fakultete medicina pa i mašinstvo svakako nešto što se ne dešava tako često, ali eto, ja sam to uspio. Svoje najveće iskustvo sam stekao radno, a i onda tehničko i svakako drugo, radeći u kompaniji Termovent Beograd. To je bila društvena firma i ja sam u jednom trenutku postao direktor jednog ogromnog dela, proizvodnog dela te kompanije. Gradio sam fabrike Medveđa, Lipljan, Orehovac. To je bio jedan projekat države kad smo koristili sredstva fonda za nedovoljno razvijena područja. I na tim područjima smo locirali i dislocirali određene proizvodne kapacitete. Ja sam preuzeo da vodim gradnju tih fabrika, da ih osposobljavam i da ih polako uvodim u sistem Termoventa. Sagradili smo ukupno 6 fabrika i postao sam direktor svih proizvodnji. Vodio sam 1400 nešto ljudi ispod sebe sam imao,
što je zaista bilo izuzetno složeno raditi, a posebno što su se u Srbiji dešavali već vidne posledice tako velikih krupnih sistema. U tome je bio MIN, u tome je bila elektronska industrija Niš, i tako Goša, Smederevska Palanka i gomila takvih firmi koje su bile ogromni sistemi i nisu oni mogli da sa tom radnom, velikom radnom organizacijom koja ima veliki broj malih oura ili tako jedinica, da opstane, već je to tražilo jednu transformaciju zašto u Srbiji tada nije postojala dobra volja. I to je bio jedan od odluka možda da ja se odlučim da se otisnem 1993. godine u privatne vode. Nešto sam bio nezadovoljan firmom u kojem sam radio, jer ja sam tamo imao zaista sve na raspolaganju, voditi tim od 200 nešto inženjera, koliko sam ja u ovom svom delu imao, svakog od njih osposobiti da može da radi određene projekte, konstrukciju, proizvode i tako dalje. Sve to za mene bilo jedno dragoceno iskustvo koje sam posle, a plus i kontakti koje sam napravio radeći u toj firmi, su mi predstavljali jednu veliku odskočnu dasku da mogu mirnije da uđem u privatni biznis. 1993. godine donosim odluku, bez ikakve ljutnje i u kompaniju u kojoj sam radio i nikakve odnose loše nismo napravili, prijavio sam svoj odlazak, bilo je pokušaj da me zadrže po svaku cenu, jednostavno sam ja sebi već zacrto bio bavljenje privatnim poslom, jer sam bio siguran da će to imati neku svoju uspešnost. Odlučio se, registrovao firmu, napravio firmu i tu ću vam ispričati samo još najkarakteristični slučaj mog polaska. Ja odlazim iz firme, pozdravljam se i posledno sat vremena za mnom dolazi moj radnik, kome sam ja bio direktor u toj firmi. I ja rekao, šta je Rale, pozdravili smo se tamo. Ja sam mislio da ga nisam preskočio u pozdravljanju, jer pozdravili smo tamo. Ne, ja sam došao, ja hoću da radim kod vas. Kažem, čovječe, ja nemam još ništa, nemam firmu, nemam... Ne, ja odavde ne idem, ja hoću da radim. I to je moj prvi primljeni čovjek, iako nismo imali ništa. Pre firme ste imali zaposlenog. Danović i ja sam imao prvog zaposlenog pre bilo čega. Tako da i to jedna anegdota koju ja sa velikim zadovoljstvom pričam. On je i dan danas kod mene u moje firmi. Vodim jedan izuzetno veliki deo montažnih radova na svim prostorima Evrope, Rusije i tako da. Trenutno je u Rusiji. Dušane, moram da vas pitam. Jako veliki broj ljudi koji se onako razmišlja da pokrene nešto svoje, uvek nekako kažu, nije sad trenutak, čekaj, bit će ovaj bolje ili tako nešto. A vi, eto, odlučujete se, ovi mlađi koji nas prati i ne sećaju se tih 90-ih kako su izgledale, ta hrabrost i ta odlučnost da 93. pokrenete nešto svoje, da napustite sigurnost neku koja je i dalje ovde nekako matrica da radiš u državnoj firmi, da imaš tu stabilnost i sve. Koliko je bilo teško odlučiti se na taj korak i šta mislite možda da su neki glavni motivi koji su vas pogurali u tom smeru? Ima nekoliko razloga koje ja sad ne bih navodio jer su više vezani za neku političku situaciju tih godina. Ja lično nisam bio pogođen, ali je ljudi sa kojima sam radio i fabrike koje sam vodio i osnivao su bili pogođeni takvim odlukama. I ja se sa tim apsolutno nisam složio i to je bio možda jedan od glavnih razloga što sam ja doneo odluku da pređem u svoj privatni deo i da više nemam dodira sa tim problemima i takvom vrstom problema. Ne mogu da kažem da je bio krucijalan jer ja sam već u glavi imao već viđenu viziju svoju da ja moram da krenem privatno da se bavim poslom koji znam odlično da radim, gde imam dobre i poslovne veze i gde imam dobre ljude da mogu da se uvek oslonim kao suport za neki početak. Ali je generalno ta moja odluka bila neprekosnovena i odlučio sam idem u to i znao sam da neće biti lako i nije bilo lako zaista, bez obzira na svo to moje iskustvo koje sam imao u prethodnoj firmi, ono nije ni malo, kad vi izađete tehnički oformljen, kad imate programe u rukama sa kojim možete da se bavite, da znate da ste to definisali, bilo je izuzetno teško snaći kadar, osposobiti kadar, tehnološki opremiti, jer ipak smo mi tamo počinjali to sa nekim skromnim parama. Znači, nije to bilo sredstava da vi danas možete, kao danas, možda pojedinci, da odvoje neka značajnija sredstva za takvu organizaciju i za početak.
Ja sam to na svom slučaju, a mislim da je mnogo slučajeva koji su tako krenuli, krenuli u izuzetno skromnim uslovima i onda smo počeli da razmišljamo, ali su razmišljene mora da budu adekvatna, prava, pravovremena i tako dalje. Kako, izvinjavam se što prekidam, kako izgledaju ti sad kad govorimo baš o tim početcima, gde je prve kancelarije, hala ili tako nešto, dakle imali ste prvog radnika pre same firme i svega toga, koliko još ljudi u tom trenutku imate da ste priključili uopšte vašoj firmi? Prvih mesec dana smo radili samo nas dvojica. Nismo imali halu, radili smo, kupili smo dve mašine za savijanje i obradu lima, držali smo ih na nekoj ledini, postavili ispod njih sve ono što treba da bi one statički bile stabilne. I onda smo radili tako što kad krene kiša ili promjena vremena, mi najlone pa pokrivamo sve, pa onda prestane kiša, gledamo u nebo, pa otkrijemo, pa krenemo opet da radimo, pa nas opet nešto prekine. I u takvim uslovima smo mi uspeli da nešto i napravimo. Paralelno sa tim, ja sam doneo odluku da neke prostore na svojoj parceli lične koju sam imao doopremim i dogradimo. Sve su to bile apsolutno neprimereni prostori za neku ozbiljniju proizvodnju i tako dalje. Ali smo mi uspeli da to zaista napravimo i da u tim prostorima i sa dokupovinom još nekih, nema tu novih mašina uopšte, uglavnom se kupovalo povoljno i negde gde je neko već ili propao ili je odlučio da zameni postojeću tehnologiju, mi smo kupovali takve, jer je to bilo nama jedino i moguće u tom trenutku. E onda sam ja krenuo da nešto, zaključio sam da mi je to bazni postulat, a to su kadrovi. Krenuo sam da tražim kadrove, krenuo sam da animiram određene ljude i krenuo sam da ih primam u svoj tim i mogu vam reći da to sa zadovoljstvom kažem, da od tog prvog početka i tih prvih 7-8 ljudi koje sam primio, svi su i dan danas kod mene u firmi. Znači, nije postojao ni jedan razlog da se firma promeni, da ne mogu da kažem da nije, nema boljih, ima sigurno boljih i moglo se, ali je ta privrženost i odanost i meni i celom tom konceptu koji smo mi zajedno izgurali, a on je tražio razvoj, on je tražio osmišljavanje proizvodnog programa, on je tražio marketiranje i obradu tržišta, tražio je katalošku pripremu, jer vi ne možete da dođete rukama da pričate šta radite, morate da napravite prezentaciju. Tada je opet vreme bilo kad ove tehnike današnje nije bilo na raspolaganju i u toj masovnosti koliko vi to danas imate, da sve odradite u određenim programima za vizualizaciju i za prikaz. Mi smo to radili na potpuno taj drugi način. Je li se to sve dešava tad u Kladovu ili ste već bili u Beogradu? Ne, Kladovo nisam ja sam Beograd video tek jedno 7-8 godina posle svih tih početaka. Tako da sam ja Kladovo definitivno... I kako dolazite do nekih prvih klijenata tada? Pa za prve klijente sam ja imao sreću bavljenjem poslom u prethodnoj kompaniji za koju sam vodio. Pa sam se ja tu sa puno slobode tim ljudima javljao, negde je to prolazilo, negde uz dužno njihovo izvinjenje je rečeno malo sačekaj samo da mi to, jer ipak je bilo za velike sisteme i za sisteme kao mi, ogromna kompanija koju sam ja vodio, radili smo sa ogromnim kompanijama. Vrlo je malo to bilo manjih firmi ili firmica kojima sam ja mogao da se javim, ali kad se javite velikoj kompaniji da hoćete kao firma sa 3-5 zaposlenih, da sarađujete sa njima, oni se svi zapitaju, jer taj odnos nije baš, da ne može se dovesti pod sumnju u nekom trenutku poslovanja, pregleda, dokumenata i tako dalje. Tako da sam ja oslonio se na tu vrstu i u početku sam imao par dobrih suporta sa njihove strane i pomoći, ali je generalno bila moja upornost da istrajem u definisanju proizvodnog programa, da osposobim tim koji će konstruktivno da radi na razradi. Mi smo izuzetno aktivno radili na proizvodnji i osvajanju novih proizvoda. To su bili jedna grupa centrifugalnih ventilatora, kronih ventilatora i tako dalje. Sve to trebalo osmisliti alate, tehnologiju za njihovu proizvodnju, jer vi izlazite na tržište gde toga već postoji, ali je trebalo sad nekim kvalitetom, nekim performansama tehničkim tih proizvoda naći to svoje pravo mesto koje će vas dalje marketirati i omogućiti vam da vi dalje plasirate i prodajete svoju robu. Koliko je bilo značajno to iskustvo rada u eto tako jednom velikom tad državnom sistemu, državnoj kompaniji koja 1000 i nešto ljudi, koliko su vam iskustva rada u tako velikom sistemu bila značajna
kad ste i pokrenuli ono svoju firmu? Pa moja lična iskustva su bila ogromna, jer ja sam bio čovjek koji je radio i vodio gradnju svih tih fabrika. To su bila Medveđa, Lipljan, Andrijevica, Orahovac, Brza Palanka. I vi sad prolazite kroz jednu fazu gdje gradite sve te proizvodne kapacitete, gdje paralelno sa gradnjom kapaciteta radite sa timovima koji osmišljavaju proizvodni program, šta će se raditi u tim fabrikama, pa ste onda aktivni učesnik u tome, jer ja sam već i projektovan da ću voditi, objediniti sve to i voditi sa jedne strane, i sa druge strane možete pravite taj kontakt između, osposobljavate ljude da rade sa određenom tehnologijom, pravite kontakt čoveka i alat, alat i mašinu, mašina i čovek, a ne povrediti mu ruke i ne otkinuti prste ljudima. Znači, izuzetno veliki rad na toj bezbednosti i načinu kako se to radi. Sve su to meni iskustva koja su mi posle u jednom malom delu moje proizvodnje bila od izuzetno velike koristi, jer sam došao do svih saznanja kako se to radi u nekim većim sistemima, jer sam ih ja lično i projektovo radio, razrađivo i uhodao. A šta su bile možda neke stvari za koje niste do tad bili spremni ili niste znali kad ste iz nekog, ajde da kažemo, državnog posla i sigurnog posla, radeći za nekoga, prešli u to da ste sad vi taj neko ko treba da obezbedi sve to što je potrebno radnicima? Pa ja sam imao dosta isto veliku sreću u tom vođenju takvog jednog tima o kojem pričam u toj društvenoj firmi, gdje je kod mene bio marketing, bile su financije, bila je nabavka i bila je proizvodnja. Znači, sve celine koje sam ja sad trebao da organizujem kod mene u mojoj firmi, ja sam na neki način imao, ali samo to na jednom makrom nivou, na jednom daleko razvijenom, u jednom razvijenom sistemu, u toj firmi. Tako da meni nije bilo strano kako nabaviti materijal, ko su dobavljači. Nije mi bilo strano kako prodati, jer sam imao kupce koji su apsorbovali proizvodnju firme u kojoj sam radio. Nije mi bilo strano mnogo tih stvari koji se zaista za neki početak treba to sve odraditi. Jedini nedostatak koji sam ja tada imao i problem koji mi je predstavljan, imao sam ga realnog, to je da nisam imao banke koje su me mogle pratiti. Bez obzira što sam i svi znali da sam ja taj iz te firme i da imaju puno poverenje u mene, ali svi parametri po kojima se radi ocena i donošenje neke odluke o kreditu ili o bilo kom vidu pozajmice od strane banki i njenom učešću su bili veoma restriktivni i tu nisam uspeo do Boga mi nekih možda 4-5 godina bavljanja privatnim poslom da nađem prve banke koje su krenule da me prate i da me servisiraju sa zahtjevima. Jer vrlo je teško odraditi ozbiljne poslove da niste naslonjeni na banku. To je zaista nemoguće jer uvijek trebate da premostite određene periode, a ja sa ponosom mogu da kažem, drago mi što su to i moji Miloš i Andrija nastavili, da Termovent je firma koja nema ni jednog jedinog dana kašnjenja u isplati ličnih dohodaka. Znači, nikad plata nije bila sa kašnjenjem, niti je bilo potrebno da mi sad nekom objašnjamo zašto nema plate. Plata mora da se desi. Da li je to bilo iz bančinih sredstava, da mi povučemo kredit, pa zatvorimo, pa isplatimo plate, a mi onda sa bankama to dalje zatvaramo, vraćamo, ili je bio postulat da to mora da bude naša bazna obaveza, da se isplati plata, ljudi rade, ljudi zarađuju i ljudi moraju da prime nadležnosti koje im pripadaju svojim radom. Drago mi baš to, eto, što ste spomenuli i taj deo što se tiče saradnje sa bankama i koliko je to važno da biste mogli da se razvijate na neki normalan način. Većina ovdje naših manjih ono firmi i preduzetnika negdje ima i otpor prema kreditima i tim nekim stvarima, ne shvatajući da negdje sputavaju i svoj razvoj i da to rade negdje na uštrb firme i da dug kao takav zavisi zašto taj dug koristite, jel tako? Ako ga koristite na pravi način za razvoj, to je odskočna daska da vi kao kompanija možete da idete dalje. Pa ja mislim da su više bio taj strah od kredita, jer sama definicija kredita znači neko zaduživanje koje vi sa nekim kamatama morate da vraćate. I svi su se plašili upravo tog zaduživanja iznosa kamata i svi su mislili da je to strašan teret i da to jedno normalno poslovanje ne može sve da izdrži i da će to biti jedan veliki problem.
Ja sam to isto mislio. Meni kad sam porastao, kad sam narastao malo na ozbiljnijeg isporučioca opreme i tako dalje, ja sam imao ogroman pritisak banaka da postanem njihov komitent i nisu mogli kredit da mi plasiraju ni za šta na svetu. I to je bila borba i njihova i moja, da se ja odupirim, da neću da se zadužim, a oni da mi sredstva daju. Međutim, kako rastete, onda zaista dolazite do jedne realne situacije, ali je to jedna druga faza bavljenja preduzetništvom i biznisom, gde se vi to osvešćujete, shvatate da neke stvari ne možete da radite bez te poštapalice, jer imate dosta ugovora koji su lakše se dobijaju ako uđete hrabro bez avansa, ali onda računate na banku koja će da vam premosti taj period koji je potreban da naplatite eventualno neke prve privremene situacije, vratite kredit, nastavite dalje normalno da radite, imate materijale i vi proizvodite i na kraju poslovama fino ostane neki planirana dobit koja je definisana. Malo pre ste spomenuli da ono niste, kako ste rekli, 7-8 godina niste videli Beograd. Da. Šta je dovelo do toga da vi kao firma počnete da imate neke te početne uspehe i da, eto, u jednom trenutku vidite Beograd? Pa evo šta je, ja to sa ponosom mogu da kažem, to su nekoliko stvari. To je prvo upornost, morate da budete izuzetno uporni, izuzetno prisutni na svim manifestacijama koje vam omogućuju da svoj proizvod marketirate, prezentirate i da on postane tržišno verifikovan i da krene da se prodaje. Mi nismo propustili ni sajmove, ni izlaganje naše opreme, ni štandove. Bilo je to u nekim skromnim uslovima, nismo uzimali po pola hale i tako dalje, ali smo uzimali onoliko koliko smo mogli, ali smo se trudili da u njega uložimo sve u izgledu, lepotu, opremljenost, u kvalitet opreme koju izlažemo. Pa onda se pojavljuje i definitivno se pravi zaključak da je raspodela poslova i raspodela svih stvari koje se dešavaju u Beograd. Ne može jedno Kladovo da bude centar za plasman robe, kad se je kompletno raspodela svih poslova, definitivno je pa u 60-70% slučajeva je to baš u Beogradu. I zato je Beograd bio i moj već viđeni strateški cilj da ja moram da se prebacim ovde i da budem prisutan direktno ovde gde se to radi, da radim sa projektantima, da radim sa određenim timovima koji vrše preraspodelu i raspodelu tih poslova. Da pronađe veliki broj firmi za koje ću postati isporučioc opreme, da postanem firma koja će biti izvođač za određeni broj firmi koje se tada radilo. Nije to bilo lako. Bilo je tu problema i pokušaja i nedobijanja i neuspevanja i tako dalje. Ali ako ne odustanete, vi onda nemate šanse da ćete definitivno jednog dana nećete dobiti tu šansu da to radi. Koliko je uopšte bilo teško 90-ih i za vreme inflacija i za vreme bombardovanja i rata uopšte razvijati firmu? Pa pravo poređenje je, ja imam jednu svoju izreku i to svima govorim, kao da ste 45. otišli u četnike. Kraj rata vi idete u četnike, tako sam i ja. 93. kad je sve već bilo nagovešteno da će biti jedno ozbiljno pomeranje u čitavom sistemu, da privreda i veliki sistemi propadaju u državi Srbiji i tako dalje, ja sam tada otišao u firmu. Ja uvek sad kad to analiziram sa ove pozicije, ja mogu da nisam baš siguran da nisam pogodio pravi trenutak. Jer se odjednom jedan veliki prostor ispraznio. Nestale su velike firme koje su proizvodile i koje su punile taj prostor i to tržište. A onda sam se pojavio ja, doduše skroman, mali i tako dalje, ali mi je to bila velika šansa da nadomestim sve te nedostatke i sa pokušajima i sa stvarno realnim programom koji sam imao, ali me onda i to teralo na izuzetno brzo razmišljanje kako firmu programski prestruktuirati i šta da postanu bazni proizvodi firme. Odustao sam ja i od ventilatora, zaključio da to nije, krenuo sam sa proizvodnjom klima komora, video sam da se tu otvaraju određeni prostori i da će to biti proizvod koji će moći dobro da se komercijalizuje i stvarno smo u tome i uspeli i to smo i napravili. Je li bilo na samom početku osnivanja firme možda da ste seli pa pisali neki biznis plan ili tako nešto, ili je to sve bilo više onako usput? Biznis plan pišu ove mlađe generacije, a mi koji smo stvarali i bili u toj vetrometini preživljavanja dnevno i da ne kažem mesečnoj, mi zaista se nismo, mi jesmo pravili neke planovi, planirali šta ćemo napraviti, jer morate da pravite plan, šta sve morate da napravite, ako ne ništa drugo, ono bar kvantitativno.
koliko mora da napravite da bi vam ostalo da isplatite troškove, da izmirite dobavljače i da budete prepoznatljiva solventna firma. Da se tu ne ugruvate. Jer i to je jedan od posljedica novog biznisa i početka svakog ko krene u preduzetništvo. Ako naprave te loše reference, da ne izmiruju dobavljače, da ne izmiruju zaposleni i tako dalje, vi ste svoj biznis ugrozili vrlo ozbiljno i to moraju da budu postulati za svakoga ko se time bavi. Ja sam u tome uspio, zaista. Kad gledate sad taj neki razvoj početne firme, šta su možda neka, da li jedna ili više odskočnih daski, onako koje su vam negde pomogle da sa jedne ono faze pređete možda na jednu višu? Pa ja ih imam nekoliko, zaista, ali možda ću i sve da ih i nabrojim ako dozvoljavam. Ne, naravno. Da. Prva mi je bila ulazak i dobivanje posla u Hemofarmu. I taj Hemofarm je za mene predstavljao jedno novo razotkrivenje, jer sam ja, radeći za Hemofarm i sagledavajući šta sve njima tu treba i kako se to sve radi, sebi zaokružio u glavi da je to jedna od izuzetno interesantnih oblasti u kojima treba biti prisutan. Jer ja sam vidio da ja imam taj komplet koji mogu da radim za njih. Mogu da im isporučim, ajde, čiste sobe u tom trenutku još ne, ali klima komore, klimatizaciju, distribuciju vazduha, upravljanje tim sistemom, vidio sam da ja to sve mogu za njih da radim i oni su mi tu šansu u Hemofarmu i dali. Radio sam jedan projekat, drugi projekat, treći projekat. Zaista smo to izuzetno briljantno odradili i to je bila jedna od možda kod mene prekretnica u kojoj oblasti da ja krenem da firmu malo više organizujem i u kom pravcu da se dešava. Zaključio sam onda da ima tu prostore i u Evropskoj uniji, iako je to bilo najgore vreme između pozicije Srbije u odnosu na Evropsku uniju. Vizni režim, nismo imali sporazum o slobodnoj trgovini i tako dalje. Ja sam rešio da ja prvo probam da vidim kako to izgleda i onda sam uporno, ja ne znam da li je to priča za knjigu Guinnessovu, 18 puta sam išao na kojekakve prezentacije po evropskim fabrikama farmaceutskim. Pričao, radim to, proizvodim to, referenca mi je bila Hemofarm, ali spominjao sam je uporno i objašnjavao šta sve možemo da im radimo. I svi su oni meni onako lepo rekli, svidjela im se priča, ali su rekli, znate, vi dolazite iz zemlje koja je trenutno na po svim parametrima rizična za poslovanje, bankarski sistem urušen, nemate banaka, nema evropskih banaka u Srbiji i tako dalje, da bi oni imali određenu sigurnost. Onda ja tu pravim looping, odlazim za Sloveniju i registrujem firmu u Sloveniji. Srbija i Slovenija su imali sporazum o slobodnoj trgovini i on nije prekidan bez obzira na ulazak Slovenije na prostore Unije. Registrujem firmu u Sloveniji, registrujem se kod banke, ali mislim opet bez para, bez nekih realnih osnova da me banka prihvati, da me podrži. Ali sam imao već firma Slovenija nudi, Termoven Slovenija i banka mi je NLB bila banka iz Slovenije. I krenem ja onda sad opet u istu priču, ali sad samo pričam priču iz Slovenije da ih malo više približim onako nekim realnim okvirima. I sve je to tako bilo u tim pokušajima dok nisam došao do firme Sterop u Briselu. Ali sam tu došao na drugi način. Mene, pošto sam radio u Hemofarmi, onda sam predložio jedno tehnološko rješenje da se promeni u odnosu na neke standarde u farmaciji. I onda je to trebalo da sertifikat i saglasnost GMP inspektor za FDI inspektor za celu Evropu. Njih su bila samo dvojica. Jedan taj Ray je bio u Londonu, drugi je bio, ne znam, u nekom delu Evrope, nemam pojma kada je. Ja napravim kontakt sa tim Rayem, on dođe u Srbiju, dođe da vidi to što sam ja uradio. On kaže, ako ovo kad pustimo uspe, bit će zlatni standard farmacije. Dođe situacija da se javi firma Sterop tom istom Rayu, da hoće da modifikuju svoj proizvodni program, prostor, da ga preradi, da krenu sa novim. Nećete verovati da su oni 90% preslikali Hemofarm koji sam ja već radio. Ray putuje za Dubaj i negde za neke afričke zemlje dole i kaže ne mogu, ali evo vam firme iz Srbije, zovite čoveka, on o ovome sve zna i može sve da vam pomogne. I oni mene zovu i ja dođem. Prvi dan, kao kad bi vama došao neko iz Biafre pa vam sad priča o biznisu i svemu. Nemoj želji da me slušaju. Koja je godina to? 2004. Kraj. I sad sednemo mi u nekoj sali, vlasnik tu doveo neke ljude, oni jedan po jedan odlaze i sa mnom ostane neki tehnolog
I nas dvojica krenemo da gledamo projekat i ja onako sad iz iskustva koje sam imao vam u Hemofarmu, ja mu predočim ovo vam nije dobro, ovo bi trebali da promenite, zašto da trošite toliko para, sve isto dobijate, imate GMP siguran, jer ja sam ga validirao po tome. I prenesem ja to sve njemu i to mi je bila stravična šansa da uđem u taj sistem Steropa. Ujutro nećete verovati, on je verovatno posle tog našeg sastanka otišao kod gazdi i ispričao me, ovaj čovek je bre, mi je pomogao, vidi šta mi je rešio, to. Bila je puna sala. Sve ih je doveo, svi su se skupili, onda smo krenuli tehnički, baš ono, onda i kod mene proradio ego kad sam otvorio hram nauke, da rekao, sad ćemo da malo poentiramo. I to se sve lepo završi i završavamo i vlasnik firme mi stavi ruku na rame i kaže hvala vam Dušane, zaista je bilo izvanredno, ušparo su im neki 600.000 evra u investiciji, da im to ne treba, zaista nema potreba troše pare kad to nisu zahtjevi ni regulative, ni evropske, ni FDI američke. I kažem meni, da li vi znate nekoga ko ovo izvodi? Pa ja rekao, pa ja ovo sad što sam radio danas, ja to ne radim. Moje osnovno je izvođenje i formiranje takvih sistema. I on kaže, vrati se unutra. Samo je uspeo da progovori, vrati se unutra. I on ispred mene i sednemo i kaže, imaš dva dana da mi pošalješ ugovor i da dođeš da potpišem ugovor. Tu počinje moja mora. Treba da napravim ugovor, treba da definišem gde ću pare, znam da neće da mi plati u Srbiju, mislim, to je bila moja filozofija. Pa onda odatle idem pravo za Sloveniju, idem u NLB banku i molim ih da mi daju, ako bude, pošto ja pravim ugovor, ja sam sam stavio ugovor u garancije banke, avans 30% i garancije banke, obezbeđenje avansa. Sve to na neke muke primi, banka prihvati, ne da mi da sve pare od avansa, nego da mi legnu na njihov depozitni račun, a ja da mogu da povlačim neke sitne procente da preživim, ali prave pare ne vidim. Stoje kod njih, nema poverenja. I ja se vratim nazad, idem i sa tom varijantom, nema veze, rešit ću. I dolazim ponovo u Sterop, drugi, treći dan. Dolećem ponovo u Brisel, sedam, ne dolećem, kako je avion, to je bilo, mislim, imen sad, dolazim kolima. Da. I dolazim ja kod njega i sedam, i on uzeo ugovor, i sad gleda, kaže, garancija banke. Ja rekao, šta će sada da izmisli? Znači, on uzme olovku i precrta. Kaže, na dvojice kad budemo radili sa garancijama banke, mi nećemo raditi posao. Znači, kad on meni taj kamen skine i potpišemo ugovor, ja i moj inženjer smo bili gore zajedno, potpišemo ugovor, zove financijera i kaže, uplatite mu avans 247.000. Kao danas pamtim cifru i pamtim događaj. I zove ga, kaže, platite ovaj avans, on potpisa tamo da se plati, nama uplati, dođe finansijski da plaćeno je, prošlo je, plati nam na račun u Srbiji, nas dvojice izađemo, nama kolena klecaju od straha, ne znamo ništa, jednačina sa 10 nepoznatih, nikako, koji su propisi u Belgiji, nikako se radi, ni šta treba od, nemam kako ljude da dovedem u Belgiju, a nemam ništa, znači jednostavno je bilo samo bolje da dobijem. Strah je čudo, mi smo uspeli da sve besprekorno organizujemo. Potrudio sam se da dođem dan pre dolaska kamiona i mogu vam reći da je i njemu laknulo kad je da ulaze šleperi sa robom ko veli dobre, sad je to tu. I tako je to sve krenulo. Koliko dugo je trajalo vaš pokušaj da izađete na evropsko tržište, to što ste rekli, sve odlasci u te firme i to? Tri godine, sam ja tumarao po celoj Evropi, Belgija, Holandija najviše. Nešto malo je bila Francuska, jedno, dva projekta, ali generalno, uglavnom, Belgija najviše, pa Holandija, pa onda Francuska. Do prvog projekta. Nekako, i to je razlog uopšte zašto smatram da je važno slušati ove početke. Nekome sa strane sad, kad vidi ovaj Termoment ili bilo koju uspešnu kompaniju, to sve deluje onako i nedostižno i da to njima sve ide lako i da je to što oni nailaze na neke razno razne prepleke, eto, specifično samo za njih. Ali evo, zato sam vas i pitao baš ono koliko je važna uopšte ta upornost vaša da vi tri godine obijate, pod znacima navoda, pragove firmi gurajući i prezentujući svoj proizvod da bi tek nakon te tri godine došlo nešto kao rezultat toga? Pa ja zaista savjetujem svima koji pokušavaju da krenu u biznis i u privatni biznis i u preduzetništvo
da ako nisu spremni na upornost i na istrajnost, izdržljivost, jer tu obično se gube nervi u nekim par pokušaja, to svako normalno odustaje se, možda ja, da, odustaje se. Ako nemate tu osobinu te stravične upornosti i izdržljivosti, bolje ne kretati. Nema više lakih biznisa, nema više lakih poslova. Možda im u nekim sferama, ali ja to ne savjetujem nikome da krene, da mu to bude početak preduzetništva, gde su to neke potpuno druge kombinacije, možda su vezane za neke druge prostore, zemlje i tako dalje, pa čak i našu, ali ja se time ne bavim uopšte. Normalan preduzetnički posao je da morate da budete uporni, da morate programski da definišete šta ćete da radite i da stalno u hodu prema signalima sa tržišta vi radite modifikaciju postojećeg proizvodnog programa, da ulažete u kadar i da održavate kadar. Ne možete da budete prolazna stanica za kadrove, pa ćete svakog da pravite i svako da vam ode kad ga napravite, nego morate da ih dobro organizujete, da ih dobro platite i da oni budu zadovoljni što rade kod vas i za vas i da ostanu kod vas jer imate, vi imate najveće benefite. Svi su se meni čudili zašto ja mojim ljudima kad odu u inostranstvo, ja obezbedim devizne dnevnice, obezbedim najkvalitetnije smeštaje, vodećim monterima obezbedim sredstva da mogu da časte radnike za vikend da kupuju, odu na pivo, svi su oni ljudi normalni, ali zabranjeno je bilo kakav incident ili bilo šta. I izuzetno pristojne plate, pune plate u Srbiji, plus dodatke sve koji prate rad u inostranstvu. I svi su mi govorili, Dule, pa to je preskupo, pa to je previše. A onda kad sad vratite se na tu računicu, oni umjesto da mi tamo 15 dana izmišljaju kako da ostanu i da što manje rade, oni odmah to razvale i završe za desetak dana, 5 dana mi, už pričam sad hipotetički 5 dana, naprave mi projekat završen pre roka, naprave ga na zadovoljstvo klijenta i vi onda idete samo u projekat, u projekat. Klijent zadovoljan kvalitetom, klijent zadovoljan rokom u kojim je to završeno. Pazite, kad vi farmaceutskoj firmi, mi smo imali firme za kojima smo njihove projekcije, projekte i završetka sa tamo nekog perioda završavali po 5-6 meseci ranije. I kad on se na tržište sa preparatom pojavi sa tih 6 meseci, da li znate koliko je to para u njihovim formatima, jer to su uglavnom mega varijante, koliko je to povraćaja već para za investiciju kad je vi završite pre i krenete. I to je možda jedna od naših najvećih referenciji koja se nastavila u nekom srednjem periodu razvoja firme, Bogu mi i danas ne vidimo nikakvu razliku. Kad, eto, spominjali smo i tu upornost, pa me zanima šta su možda neke osobine, da, eto, recimo, je li ta upornost bila nešto vama prirodno od kad ste, ono, od uvek? I pored nje, jel postoje neke stvari na kojima ste vi sad lično kao osoba morali da radite nešto, da menjate ili neke nove navike da usvojite kroz taj početni negde i srednji razvoj same kompanije? Svakako morate da se prilagođavate. Morate sebe da prilagodite uslovima u kojima se posluje. Ne mogu ja da radim van sistema. Ne mogu da radim van propisa zemlje u kojoj radim i ne mogu da radim van propisa zemlje jer ja nemam nigde račune. Znači, firma nam posluje isključivo sa računima u Srbiji. Mi nemamo nigde nikakav, ni pod račun čak, nego jednostavno sva sredstva dolaze od. I kad vi kod sebe napravite te promene da ćete apsolutno da se prilagodite svim uslovima, a sebi isto tako da prilagodite i saradnicima, jer koliko je ljudi, toliko je raznih filozofija, čudi i tako dalje. I vi tu morate, umetnost rukovođenja je upravo da pronađete taj zajednički modalitet koji prolazi kod svih zaposlenih. Ne možete da se prilagodite jednom ili više njih, a da neki deo zapostavite, jer imate opstrukcije odmah tog dela. Znači, morate da budete tu ravnomerno raspoređeni na sve. I te promene su nešto što sam ja morao da menjam. Dok sam bio direktor te velike društvene firme, onda imate jedan stav i on je neprekosnoven, jer ne možete da se spustate na taj nivo da za svakoga morate da imate vremena, razumevanje i ostalo. U ovom privatnom početničkom delu to mora da postoji, jer vi morate da razumijete njegove privatne probleme i da to sve uvažite, pa onda i svega toga, jer mora da ga čuvate, znači da vam ostane. Suština je zadržati taj kadar koji vam treba i koji vredi. Kad govorimo o kadru, pored eto, tog nekog znanja i stručnosti koje ste tražili od saradnika da imaju, šta su možda još neke stvari koje ste gledali kod njih i koje su vam bile važne?
Pa to je ta odanost prema poslu i firmi, prema izvršenju zadataka i ono osnovno je zadovoljstvo klijenta za kojeg radimo. Znači ja mogu da budem zadovoljan i nezadovoljan, da li su oni dan, dva, proveli više, manje i tako dalje, ali je to manji problem u odnosu na ono koliko je moja zahtevnost bila da klijent bude zadovoljan. Jer meni je zadovoljstvo klijenta stvaralo tu novu šansu za novi ugovor, za novi posao, za kontinuitet u toj firmi i to je bilo bazno na čemu sam ja sa njima radio, dogovarao se i tako dalje. Kad je firma krenula da raste i u nekim ono većini slučajeva sami vlasnici, preduzetnici imaju problem dosta obaveza da delegiraju drugima, nekako žele da sve konce imaju u svojim rukama. Jel vama značilo to što ste radili možda u tako nekom sistemu da lakše puštate to negde u vašoj firmi? Ne, zato što su sistemi i vreme u kome sam ja radio tim sistemima bili sistemi gvozdenog rukovođenja i tu nije bilo baš mnogo puštanja, jer je jednostavno tako ceo sistem svih preduzeća funkcionisao. I te naše navike iz tih prethodnih firmi nisu bile navike koje je trebalo bezuslovno preslikati u novom biznisu koji je krenuo da se bavi. Posebno kad vam se biznis razvije do nekih formata i dimenzija, da vi postajete već onako malo ušoren, kako ja to kažem, da vam se obaveze prepliću i da niste uspeli da to delegirate na veliki broj izvršioca, kako bi samo izvršenje bilo daleko bolje. I preduzetnici to vrlo teško osjećaju. Znači, vi kad ste me pitali koje su to prekretnice firme, ja sa zadovoljstvom kažem da su mi jedne od važnih prekretnice veliki ulazak u najveću korporaciju sveta, Pfizer, da počnem da radim za njih. Mislim, ja o svakom tom ulasku mogu anegdote da ispričam. Rado da ih čujem. Evo, recimo, došao sam kod njih, odradio četvrtu prezentaciju, prezadovoljni, i znaju oni da ja već imam reference po Belgiji, radio sam Sterop, Kelu, radio sam taj projekat u Ternatu. To je proizvodnja ovih, u sterilnim uslovima, proizvodnja tuba za pakovanje masti krema, jer kad se radi krema u sterilnim uslovima, onda su oni tražili tuba da bude sterilna, da samo otvore, napune, zatvore i ide odmah na pakovanje. I ja sam to odlično izveo i onda sam otišao, a to je na 40 km od centrale Pfizer od Bursa, otišao kod njih i prijavio da sam završio projekat, da imam toliko komora, da imam BMS, da imam sve komplet kanale, sve moje. E, kaže, super, jer možemo sutra nas četvoro, glavni menadžer i još njegov tehnički tim, da odemo da vidimo, može. I mi smo ušli, sad je onako puna srca, da krenem da objašnjavam šta sam tu uradio, kako sam to uradio. Oni kaže, molim, samo vi ostanite ovde, sačekajte nas, znamo mi sve, šta ćemo da gledamo i šta nama treba. Oni su dva sata proveli u tom mom pogonu, koji sam ja napravio, ta proizvodnja za tube. Gledali i onda su, kad su završili, prišli mi i rekli su, Dušane, jel imate vremena da odete sa nama do Pfizera? Mi imamo neke primjedbe koje moramo da vam kažemo, koje morate da odlonite na klima komorama i na tako nekim delovima. To bi bio uslov kada odlonite da možemo da računamo na vas da radite za Pfizer. I još to ću, mislim, posle toliko uloga, odmah u kola iza njima, oni predavnom, ja za njima, sednemo. 28 primjedbi su mi izdiktirali na klima komorama koje sam ja proizvodio i isporučio čak i za taj objekat. Da sam ja trebao sam da sednem kao čovjek koji je konstruisao komoru, koji je napravio komora ne znam koliko, ja ne bi znao tih 28 stavki sve tako taksativno da poređem, nisu to bile krucijalne, nikakvi problemi. Komora je radila, komora je imala kapacitet, ali curi na nekoj osovini tamo koja nije zadiktovana, nije napravljena kako treba, pa milion tako neke sitnica uglavnom, ali je to njima za jedan glomazni sistem kao što je Pfizer, mora da bude sve otklanjeno. I izdiktiram i ja pišem i dan danas čuvam tu svesku, to mi je. Ja pogledam 28 stavki, a već dao ponudu za neko njihovo razmeravanje koje je tu bilo na klackalici, da li ću da dobijem ili ne. Ja siđem, ja rekao, ok, javit ću vam se vrlo brzo. I ja siđem dole u hol, zovnem ovog direktora proizvodnje i kažem mu, uzmite tehničku dokumentaciju i tehničku kartu. Mi to zovemo klima komore koju smo nudili za Pfizer za razmeravanje.
i uzmi olovku i piši. Ja mu sad diktiram, nemam vremena, nije to bila tehnika, to mu sad skeniram. Da, da. Diktiram i on piše, piše, piše i rekao, napravit ćete mi tu i tu komoru za 3 dana. Znači, za 3 dana, kako god znate, pravite je, ne zanimate me šta sve treba da uradite, napravite mi je, ali sa svim ovim otklonjenim primjedbama. Nemojte jedna da ostane, zadavit ću vas, mislim, tim rečima, bukvalno. Znači, nemojte da mi to uradite ni slučajno, jer nemate ni jedan razlog, ovo nisu krucijalne primjedbe, mi sad treba menjamo konstrukciju, tip, ne znam, motora, tip, ne znam, sve to bilo odlično, ali je trebalo to malo doraditi. I rekao, trpate, stavljate to u kombi i javite mi za 4 dana da je kombi krenuo za Pfizer. Krenu, sve tako odrade, odradili su, stvarno su angažovali neviđeno, naprave klima komoru za jedan deo tog projekta koji smo nudili, doveze kombi i stovari je u Pfizer i ja odem kod ovih momaka što su bili sa mnom i kažem, ja bih vas molio, ako imate samo malo vremena da pogledate sve one primjedbe koje ste nam dali za klima komore. Sad, njima u glavama to nije bilo nenormalna situacija, jer oni su očekivali zasedanje nekog borda, pa donošenje odluke, pa od odluka o izmenama. Ja rekao, gospodo, ja sam napravio klima komoru sa izmenama svih po spisku koji ste vi meni dali. I oni siđu, a sad ću, rekao, ja vas da ostavim, da opet ne smetam ja vama. A evo vam spisak ako hoćete da pogledate, da biste vi znali šta ste mi dali kao primjedbu. I oni se vrate i kaže, ajde u drugu salu za potpisivanje ugovora. Potpišem prvi ugovor i tako je krenuo Pfizer. Koja je godina to sa Pfizerom? To je bila... 2005. je bio Sterop, Pfizer je bio negdje 2000, imamo negdje zapisano to, 9. valjda tako. Mm-hmm. 8. ili 11. Ne, 11. Mm-hmm. 2011. Mm-hmm. 2011. I tako smo krenuli sa Pfizerom, a onda mi smo sada, tada potpisali, posle, išli smo veliki ugovor odmah posle toga, i onda smo potpisali prvi 5-godišnji ugovor, gde više nemamo ponuda, nego smo dobili pravo da samo nam daju od prostor i kažu nam hoćemo to, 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 cene usaglašene, mi samo radimo, oni redovno plaćaju, božanstveno, i 5 godina. Tako onda smo krenuli da radimo za njihovu ćerka firmu, to je Luven Lanuvu, to je novi Luven u Belgiji i tamo su imali proizvodnju veterinarskih preparata, ali svetski nivo. I onda smo krenuli i u toj kompaniji, u tom njihovom delu smo i dan danas ekskluzivni. Ne postoji ni jedna druga firma koja im radi i komplet sve radimo mi, završavamo i to je već, boga mi, 10 godina tako kod njih.